Marko pozdravio Lunu, pa Pijan otkrio nešto neočekivano. Porodiće se uskoro, stiže još jedan Miljković. Marko Miljković, Gagi Đogani i Jelena Pešić razgovarali su o raznoraznim temama ispred Bele kuće, pa je Marko iskoristio priliku da pozdravi Lunu Đogani i obavestio je sve da u njegovoj porodici stiže prinova. Jelena Pešić je glumila voditeljku, pa je Gagija i Miljkovića pitala ko im nedostaje. Nedostaju mi moja deca, moja porodica, to uvek, rekao je Gagi. Deca na prvom mestu, Luna i Nina, nadovezao se Miljković. Da, deca na prvom mestu, nastavio je Gagi. Pozdrav za Lunu i Ninu. Marko je iznenada poslao pozdrave, pokazavši da i njemu nedostaje bivša devojka. Ne brinite ništa, meni je ful. Đogani je želeo da umiri svoje najbliže. Da li vama, Marko, nedostaje nešto? Pitala je Pešićeva. Nedostaju mi ljudi, drugari, familija, porodica. Moja sestra će se poroditi za nedelju dana. Ljudi, alo, stižu još Miljkovića. Neće nositi prezime Miljković, ali nema veze. Pozdrav za moju sestru Mariju, rekao je Miljković.